Raduju se i on i Deda Mrazu, ali što vi kažete, treba jedan čarobni štapić za to. Koji sva normalna deca, ali oni su skromni, oni bi najosnovnije ono što za normalan život, tako li. Za njih je sad trenutno i luksus da požele nešto drugo. Komšinica nam je jedan kabal spustila koliko da možemo da to nešto da skuvamo kad da imamo za 2-3 dana, da i možemo frižer da imamo i eventualno samo u kuhinji jednu sijalicu, ali je jako teško. Ne može, deca nemaju ni sredstva za higijenu, ne mogu da se okupaju, ne mogu da... Najosnovnije ono što je potrebno i stvarno je strašno teško. Jedva skrpimo da se ishranimo. Struja je najurgentnija. Struja je, ja kažem, to je najveći problem, valjda bi za sve drugo nekako kao i do sada čovek... Pa snađe se, niko danas nije od gladi umro, opet se nekako koliko toliko snađe čovek, ali ovo su uslovi jako teški. Treba im i jakne zimske i sa obućom su slabi. Mislim, možda pretpostavite da s tako malim primanjima, da ja do duše nikad ništa ni ne kupujem. Ako jednostavno u septembru mesecu kad krenu, eventualno po jedan par patikica najeftinijih kupim da bar nešto bude novo, obično dobijem tako.